Dobar dan majstori moji, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Danas ćemo u saradnji sa prijateljima kanala www.superalati.rs da uradimo recenziju prvi put na kanalu jednog Hikokijevog alata. Hikoki je japanska kompanija, bivši Hitachi koji se udružio sa kompanijom Koki ili su ih kupili, kako god je već to išlo možete pogledati u istorijatu same kompanije. Uglavnom radi se o profesionalnim alatima visokog kvaliteta. Mašina koju testirat ćemo je uz dve baterije još kapaciteta 5 amper sati. Brzi punjač je u kompletu. Baterije rade na 18 i na 36 volti. Znači multivolt su baterije i jednu i drugu voltažu, odnosno jedan i drugi napon mogu da isporuče. Mašina koju ćemo danas testirati nosi oznaku DH3628DA. U pitanju je elektropneumatski čekić koji radi na 36 volti, ima energiju udara od 3,2 džula, u betonu može bušiti 28 mm, 13 mm može bušiti u čeliku i 32 mm u drvetu. Mašina nam dolazi u velikom Hikokijevom koferu. Sa gornje strane kofera postavljena je velika, masivna i čvrsta ručka. Sa prednje strane su smeštene dve plastične kopče, a ono što je interesantno isto da vam kažem, mogu se koferi ređati jedan na drugi. U tom slučaju ove kopče ne idu u ovaj položaj zaključavanja, znači nego se izvuku gore pa se zaključava za gornji kofer koji je iznad. Iste takve kopče imamo i sa oba boka smeštene. Kad otvorimo kofer, unutra nam je smeštena mašina sa graničnikom dubine, namontirana je ova bočna ručka već na nju. Ono što također primećujem ovde, da sa gornje strane je postavljen ovaj debeli sunđer, tako da mašina prilikom transporta, i ako se desi da se tumba skače, neće udarati gore da se ošteti. Uz mašinu nam naravno dolazi i uputstvo za upotrebu, to uputstvo sačuvajte i pročitajte. Što se tiče organizacije kofera, odnosno ovog uloška, ona je ok odrađena, znači tu nam staje mašina, baterija koja može biti na mašini, znači može se i tako spakovati, još jedna baterija nam može stati ovde, punjač može stati ovde i još imate dosta slobodnog mesta sa strana, da li ćete staviti neki pribor, da li ćete staviti rukavice, zaštitne naočare, još baterija, šta god, znači kofer je dobro organizovan i može se lepo nositi na teren. I evo nam je mašina, majstori moji, raspakovao sam je, pogledajte kako je lepo urađen alat. Znači sve je na svom mestu, urađeno je klasično postavljanje motor sa donje strane, gore nam je elektropneumatski mehanizam, bočna ručka je postavljena tu, ona je izrađena jako mekano, vi nju kada dodirnete osjetite kvalitet. Mislim da je u pitanju termoplastični elastomer. Evo kako motam ovu bočnu ručku po rukama, primetio sam sa donje strane ovde oznaku TPE i bio sam u pravu, znači u pitanju je termoplastični elastomer. Što se tiče selektora, on je na standardnom mestu, ok izveden, sa gornje strane imamo ovaj taster koji je prilično veliki, pritisne se taster i okrene se ovaj selektor u stranu. Znači imamo bušenje sa upotrebom čekića, ovde ova tačkica nam je međupoložaj za promenu ugla dleta i imamo položaj za štemovanje. Kada sam rekao međupoložaj, mislio sam na to da kada koristite znači dleto ili neki alat, vi možete da u tom međupoložaju odredite ugao pod kojim ćete raditi, recimo ovaj, onda prelazite ovde na selektoru na štemovanje i on će zaključati u tom položaju da prilikom rada ne može da vam se okreće alat. Kako idemo ovamo prema repu, možemo vidjeti ventilacione otvore, smeštene tu, oni su isto smešteni tu. Zatim ovde imamo LED diodu, ona nam je zapravo senzor ugla. Imate opciju kada svetli zeleno, pokazuje vam da ste u rasponu od 0 do 5 stepeni nagiba. Kada iskrenete malo više, pokazat će vam treptaće zeleno i to vam znači da ste od 5 do 10 stepeni, a ukoliko pocrveni, znači da ste 10 stepeni ili više nagnuli mašinu. Tako da, mnogo korisna funkcija. To vam isto radi i kada vam je mašina iznad glave, znači isto tako možete da odredite ugao na bilo koju stranu. Isto tako i kada je uperena dole, znači i isto tako i kada je mašina u ovom položaju, znači će vam raditi. Znači gore, dole, otklon
će vam signalizirati kada nije dobar. Mnogo korisna funkcija i jako dobro izvedena. Mimo toga mašina posjeduje 2 brzine, također posjeduje još funkciju gdje možete odrediti vremenski koliko će trajati bušenje rupe. Šta to znači? Znači da ukoliko radite u betonu koji je fabrički zamešan, on ima prilično konzistentnu gustinu i vi ćete onda faktički svaki sljedeći put dobijati rupu približne dubine. Da li će to biti 83, 82, 87 mm, znači nije uopšte toliko ni bitno u praktičnoj nekoj primjeni, ali skratit će vam vreme gdje vi morate da vodite računa do koje ste dubine stigli. Također ova mašina posjeduje UVP, odnosno zaštitu korisnika od vibracija. Kako je to Hikoki odradio na ovoj mašini je malo drugačije nego što smo imali prilike do sada da vidimo, jer uglavnom ovdje proizvođači spoje mašinu plastikom, jel tako, i ovdje gore imamo smešten amortizer. Hikoki je odradio drugačije priču, on je stavio ovdje zapravo zglob ispod i amortizacija se vrši i u gornjem delu, ali vidite da se i donji deo sve zajedno sa baterijom pomera. Znači, faktički odvojen je ceo ovaj deo ručke od mašine, što treba da minimizuje prenos vibracija na majstora, odnosno na korisnika. Još jedna stvar vezana za vibracije je ugrađena ovdje, to je kompenzator. Unutra ima jedan mali teg koji kompenzuje još dodatno vibracije, tako da sa te strane vrhunski su odradili priču što se tiče ove mašine. Prekidač nam je ovdje smešten, ručka je jako prijatna za držanje, gumirana gdje je to potrebno, opet i ova guma je izuzetno dobrog kvaliteta i koliko ja vidim uklapanje plastika, livenje guma je zaista na profesionalnom nivou. Što se tiče samog prihvata, SDS Plus prihvat je u pitanju. Ono što je bitno na prihvatu da kad ubacite burgiju unutra, da ovdje nema nekih luftova kako bi u nadglavnom bušenju što manje prašine ulazilo u prihvat burgije. Također, svaki put pre nego što ubacite burgiju u mašinu, potrebno je da stavite malo masti na burgiju kako biste unutra zapravo održali taj mehanizam lepo podmazan. Ručka je odrađena klasično, onako kako ja najviše i volim da bude odrađena, znači bez ikakvog komplikovanja. Popustite ručku, promenite nagib na stranu na koji vam odgovara. Isto tako, lepo je odrađen ovaj ovdje prednji deo, tako da vi ručku možete samo otpustite i bez problema da je skinete sa mašine, isto tako i da je namontirate. Nema nikakvih tu začkoljica. Što se tiče graničnika dubine, on je smešten u ručku i izvući ćete ga samo ili uvući koliko je to potrebno, zategnuti ručku, automatski će ručka stegnuti i njega i nema šanse da se on pomeri odatle. Ono što je mala zamerka, što je graničnik dubine mogao biti metalni, a ne plastični. Ovdje u ovom delu smešten nam je kontrolni panel. Kontrolni panel je skroz dobra priča na ovoj mašini. Iz kog razloga? Nema potrebe za mobilnim telefonom, nema potrebe za kojekakvim skalamerijama, bluetoothovima i čudima. Jednostavno, ovo je mašina za gradilište, nije mašina za nekog programera, je li tako? Tu nam se nalazi taster za aktivaciju i deaktivaciju senzora ugla, ispod toga nam je taster za promjenu brzine, znači prva i druga brzina, i taj isti taster nam služi kada ga dugo zadržimo da započnemo merenje vremena bušenja, je li tako? Takozvani autostop. Tako da sve je prosto, sve je pregledno, sve je to na ruku napravljeno, a bude kada vi držite bušilicu, vi ovo stisnete i aktivirali ste, promenili ste, a nećete slučajno pritisnuti rukom. Znači, pozicija dobra, funkcionalnost odlična. Što se tiče prekidača, on je jako dobro odrađen, na dobrom mestu, znači 2 prsta staju na njega bez problema, iznad njega je smešten selektor smera obrtanja, centralni položaj je blokada. Što se tiče osjetljivosti prekidača, da ga čujemo malo. Također još jedna stvar koju moram da vam kažem, ova mašina ima 2 brzine. U prvoj brzini, kada naglo pritisnete prekidač, mašina polako kreće, ima znači neki soft start. A ukoliko ste u drugoj brzini,
onda taj soft start nemate, automatski kreće puna brzina. Znači, Hikoki je prepoznao to kada ste u prvoj brzini, znači treba pažljivije da započneš rupu, jel tako? Ili bušenje ili šta god da radiš. Samim tim, u tom režimu rada ti ćeš imati taj slow start. Kada si u drugoj brzini, ti znači nemaš problem sa započinjanjem rupe, regulisat ćeš koliko je potrebno ovde na prekidaču, ali znači odmah možeš, ako ti je potrebno, da daš pun gas. Sa druge strane mašine je u principu ista priča kao i na ovoj, znači i sa ove strane imamo LED diodu za ugao jer nikad se ne zna sa koje strane ćete bušiti. Ispod su ventilacioni otvori, veliki brushless motor i ovde imamo ove dve rupe koje imaju navoje unutra. One su predviđene za kuku koja se može dodatno dokupiti, koja je zgodna ukoliko često radite na merdevinama, da možete mašinu da zakačite na merdevine. Sad, trenutno u radionici, osim ovog DA modela koji je iza, ja ovde imam i DC model, njega nećemo raditi recenziju, samo ću vam pokazati koja je razlika. Razlika je samo u tome što ova ima promenljiv futer. Znači, Hikoki identična mašina, identično sve, samo što dolazi sa ova dva futera. Jedan je za cilindrične burgije, drugi je za SDS Plus burgije. Vrlo jednostavno se montiraju futeri, znači samo se postavi na mašinu, okrene se ovaj prsten u stranu i evo imate namontirano za cilindrične burgije. Skinemo to, postavimo futer koji nam je za SDS Plus i to je to. Da izmerimo i broj obrtaja u praznom hodu, mašina u prvoj brzini po specifikaciji treba da ima od 0 do 700 obrtaja u minuti. Bliže od ovoga, ja mislim ljudi da nismo imali rezultat nikada. 698,5 obrtaja. A u drugoj brzini od 0 do 950. 943,5. Odlično. Hajde da izmerimo i nivo buke koji mašina proizvodi. Merit ćemo standardno, znači u režimu bušenja uz upotrebu čekića. Šta je još važno da znate za ovu mašinu? Važno je da može na nju da se prikači usisivač, tako da automatski skuplja prašinu koja nastaje prilikom bušenja. Punjač je izrađen robusno, znači klasično, nema tu šta, ima aktivni sistem hlađenja, ima indikaciju ovde sa bojama u zavisnosti od toga šta radi, da li je baterija u problemu, da li je možda pregrejana baterija kada je puna i baterija dok se puni. Ono što je super videti na ovakvim punjačima, to je da on ima sa prednje strane ovde USB-A port, koji vam može služiti da punite nešto od uređaja. Kad uključimo punjač, on znači svetli ovako, treperi crveno. Kad stavimo bateriju na njega, znači on će vam indikovati plavim isprekidanim da puni bateriju. Kad se baterija bude napunila, on će svetleti zeleno i obavestit će nas zvučnim signalom o tome. Eto, imali ste prilike da čujete i kako pišti kada je baterija puna. Što se tiče baterija, Hikoki je napravio isto baterije koje odaju onako žešći kvalitet kada se uzmu u ruke. Donja strana ima ove debele gumirane delove, znači kada se spušta alat, kada se ispusti baterija, to će apsorbovati udare. Ova plastika ostala što je polirana je jako čvrsta, ne ugiba nigde, znači nema nikakvih strukturalnih problema vezano za bateriju. Indikator stanja napunjenosti baterije opet je jasan, sasvim jako svetle ove LED diode, ne bi trebalo da bude problema ni napolju po suncu. Takođe, ovaj ovde poklopac kada sklonimo, dolazimo do toga da možemo videti ovde ventilacione otvore koji su isto veliki i nalazi se mrežica unutra koja treba da spreči prodor krupnijih komada prašine u sam sistem. Kontakti su postavljeni sa ove strane, vidite kako su raspoređeni, tu nema nikakvih problema, a što se tiče samog postavljanja i skidanja baterije, moraju da se pritisnu znači oba ova tastera da bi se baterija mogla skinuti sa uređaja. Sa donje strane baterije možemo vidjeti ono što sam vam rekao, da pri 36 V je 2,5 Ah, pri 18 V je 5 Ah.
Jednu interesantnu stvar vam nisam rekao, a zanimljiv je podatak da ovaj punjač što imamo uz ove baterije, on puni strujom 8 ampera i on ovu bateriju od 5 amper sati napuni od prazne do pune za 32 minuta. Sada ću vam pokažem jednu stvar koja mi se mnogo dopala čim sam uzeo mašinu u ruke i stavio bateriju, znači oduševio sam se jednom stvari, a to je koliko lako se baterije stavljaju i skidaju sa ovog alata. Znači, pogledajte, stavljate kliznu bateriju, jednim prstom se ona zabravi. Kada skidate, morate sa obe strane pritisnuti, znači sa 2 prsta skidate bateriju bez ikakvih problema. A kad ste je namontirali na mašinu, ta baterija ne mrda gotovo. Znači, ima malkice lufta, ali ona ne mrda, ona sve to apsorbuje i amortizuje zbog onog sistema što sam vam pokazao sa dosta gumica. Izuzetno dobro odrađeno, ovo nisam video ni na jednom alatu ovako lepo i lagano da ide. Naravno, mašina posjeduje i ugrađeno LED svetlo, LED dioda je smeštena ovde i kad se aktivira mašina, on će se uključiti i ostati uključeno još neko vreme da obasjava taj deo u kom radite. Mislim da smo dosta pričali o mašini, hajde idemo malo da bušimo rupe i da je probamo u štemovanju. I evo nas na već poznatoj građevini za testiranje ovih alata. Znači u pitanju je armirani beton. Ovde nadam se da se vide i armature. Ako pogodimo neku, pa bože moj, pogodili smo, proći ćemo kroz nju. Krećemo sa 6 mm. Idemo dugačku šesticu. Kao u sir ide. Idemo sa kratkom osmicom. Idemo ovde dugačku desetku. Namerno okrećem bušilicu ovako da biste vi malo bolje vidjeli. I evo kako 20 cm u betonu ona izbuši. Kao ništa. Burgija 10 mm. Idemo sa burgijom 16 mm. 200 mm je radna dubina. Da vidimo to šta radi. Pošto i 16 nije problem, idemo sa burgijom 18 mm. Osamnaest milimetara, evo vidjeli ste za koliko izbuši. Znači, vrlo, vrlo lagano. Sad, da ne bude da su sve kratke burgije, ovo je jedna stara dvopera burgija, 60 cm je radna dubina. Idem, znači, gore uz vrh, pošto ploča je u pitanju, da bih imao celom dubinom da bušim. Ono što treba, znate, i što možete, a vidite ovde, da kada su jako dugačke burgije, pogotovo ovako tanke, mnogo udara će biti apsorbovano od strane burgije same, jer se ona ponaša kao opruga tada. Na ovim dubinama morate povremeno da izvučete burgiju da biste izvadili prašinu, da biste malo olakšali. Šta da vam kažem, vidite i sami kako mašina radi, nema tu šta. I evo sad ćemo da probamo, ovo je burgija 22, pogledajte kolika je. Ovo je radna dužina 80 cm. Probat ćemo ovde da vidimo dokle mogu da izguram sa njom. Stavio sam punu bateriju, ona druga se sada puni, da vidimo da li ćemo uspeti da izbušimo toliku rupu u betonu.
Evo ovo do sada je otprilike najdublje što smo i sa jednom mašinom na testu radili bušenje. Sada ćemo vidimo da li će Hikoki da pređe i sve njih. Evo ljudi, do ovde smo stigli, znači nekih 40 cm smo ušli u dubinu sa 22 mm burgijom. Što se tiče baterije, baterija se ispraznila. Da vidimo, da izmerimo temperaturu baterije koju sam potpuno ispraznio od početka do kraja u cugu. Temperatura baterije 48 stepeni. A što se tiče temperature mašine, da vidimo nju, ovde najviše gde se greje 56 stepeni. Motorni deo ništa, 35 stepeni. Evo, stavio sam novu bateriju, nastavljamo dalje. Malo sam iskosio bio ovo, pa sam probio ploču u ovom zadnjem delu i burgija je izašla napolje. Ali mislim da smo videli dovoljno što se tiče ove mašine. Sada ćemo vidimo ovde u cigli krunu 68-icu da izbušimo. Može i to odradi bez problema. Hajde da vidimo malo ovo ovde, da oštemujemo. I standardno da izvalimo i jedan ovaj stubić, da vidimo kako ide. Uspešno završeno. Sada ćemo da probamo auto stop funkciju, da vidimo kako ona radi. Znači, uzet ću, ovde sam stavio traku, aktivirat ću auto stop, izbušit ću do ove dubine i vidjet ćemo svaka sledeća rupa da li će biti izbušena na istu tu dubinu. To je to. E sad, za sledeće sve rupe ne koristim ništa, znači neću gledati, pustit ću je, držat ću prekidač dok god ona ne stane. Malo je dublje otišla. Vrlo interesantno, znači samo treba biti pažljiv da se primeni otprilike isti pritisak od rupe do rupe i onda će vam biti rupe približno iste dubine. Hoću sada da vam pokažem zbog čega je dobra ova ovde funkcija. Imate nekad neke pozicije gde je jako teško prići i bušiti rupu i sad vi kada ste u takvoj nekoj poziciji koja je nezgodna, znači može da se vrlo lako desi da odete ukrivo na bilo koju stranu. Znači da li na jednu ili na drugu. Ovo će vam signalizirati znači da bušite ravno. Ajde da probamo da vidimo kako to odrađuje. Evo sada ovo je situacija neka krajnje čudna.
Znači i vi u ovoj situaciji znači možete da dobijete rupu koja je ravno izbušena, da ne odete u neku od strana. Jako korisno. I evo, stalno me pitate, Gagi, što ne izbušiš neke rupe u kamenu? Evo ljudi, sada ćemo da bušimo sa Hikokijem rupe u kamenu. Uspešno sam polomio kamen. Idemo opet ovde da probamo. Kao kroz puter ide. Ne znam da li se vidi, evo ovde sam probio dole kamen. Ovo su Bosch Expert burgije. Uz dobre burgije ni kamen nije nikakav problem za ovu mašinu. I evo ljudi, završili smo posao za danas. Hajde da vam iznesem neke svoje utiske vezano za ovu mašinu. Radili smo danas neke stvari koje nismo nikada radili, čak ni sa mašinama koje su na kablu. Radili smo sa ovim Hikokijem koji je na baterije. Zbog toga što on radi na 36 volti, znači 3,2 džula, ozbiljna mašina. Videli ste šta ima od ovih funkcija, auto stop, odrađuje to, ok, mora se vodi računa samo koliko ćete vi pritisnuti, pogotovo ako su mekši materijali, tu ima onda većih odstupanja, zato sam ja to i pokazivao vama u cigli. Bušili smo rupice od 6 mm pa do 22 mm. Prvi put smo bušili sa ovom burgijom 22 koja je 80 cm. Tu smo izbušili nekih 50 i nešto dok nije probilo gore kroz ploču. To je moja greška, ja nisam vodio računa. Iako imam indikator na bušilici, nisam vodio računa da li mi pokazuje da bušim ravno ili ne. Ali dobro, Bože moj, dešava se. U svakom slučaju ni sa jednom bušilicom nikad nismo izbušili tu dubinu u betonu u bilo kom testu. Videli ste ove standardne burgije do 18-ice, to jede, to ne oseti mašina uopšte. A kod krune mogli ste da primetite da kvačilo odrađuje i da preskače kako bi vas zaštitilo od povratnog udara, tako da i ta funkcija na mašini funkcioniše besprekorno. Pravo vam kažem, ja sam mislio da će se mnogo više grejati, da će mašina biti onako malo osetljivija nego što jeste, međutim Hikoki je napravio mašinu za gradilište, za teške radove, za ozbiljne radove. Što se tiče nekih mana, pa nemam pojma da vam kažem sada neke mane. Mana što evo ova ovde štampa UVP brushless što piše, kako sam malo hvatao to rukavicama, krenula je da bledi. Ako je to mana, eto onda je to mana. I ono što sam primetio, da malkice se sada ovde na ovom spoju, znači malkice se čuje da ona radi. Međutim, nije to ništa specijalno, to je normalno jer tu je zglob koji amortizuje. Što se tiče apsorpcije vibracija, dobro su odrađene, znači ne prenosi mnogo vibracija na ruku, ne bride, ne trnu mi ruke. Iako sam radio ovo što sam radio, znači potrošio sam otprilike 3 baterije za vreme trajanja testa. U principu ove dugačke burgije su najveći problem, one znači crpe baterije tek tako. A ovo ostalo sve, ona je sa lakoćom odrađivala i ove neke poslove manjeg štemovanja i takve neke stvari, jednostavno mašina to radi, ajde da kažemo, ne oseti. Jako prijatno iznenađenje od strane Hikokija, jako mi se dopada mašina. Iskreno nisam očekivao da su na ovom nivou. Opet kažem, jako prijatno iznenađen i sviđa mi se što su multivolt baterije, što mogu da rade i na 18 volti i na 36 volti. Znači mogu se koristiti alati koji su 18 volti, ako imate teže neke poslove i treba vam 36 volti, koristit ćete
isti ovaj alat. Što se tiče baterija, baterije montaža, znači pesma. Jednostavno ništa lepše znači od ovih baterija što se tiče montaže i skidanja nisam do sad imao prilike da vidim. Ovo je znači što se toga tiče savršenstvo. I ono što je jako lepo, što punjač neće da krene da ih puni dok su pregrejane, znači dok se ne spusti, on uključi ventilaciju, spusti im temperaturu i onda tek krene u neko punjenje. Tako da kad krene u punjenje, jako brzo napuni baterije. Tako da Hikoki je zaista napravio dobru priču sa ovim alatima. Eto, to bi vam bilo to, dragi moji. Ovaj Hikoki alat i druge Hikoki alate možete kupiti kod prijatelja kanala www.superalati.rs. Posetite njihov sajt, pogledajte, imaju komplet ponudu od igle do lokomotive što se tiče alata. Drugo, pouzdani su prodavci, prijatelji kanala. Ako niste, prijavite se na kanal Zona Alata, udarite like ako vam se svideo video, pa se vidimo u sljedećem videu. Veliki pozdrav od vašeg Agija. Ćao!